Na osnovu plasmana na regionalnim kvalifikacionim turnirima u polufinalnoj grupi koja će utakmice igrati u Kragujevcu naći će se Partizan, Radnički, Beograd i Mladost, dok će vaterpolo klub Valis u sportsko-rekreativnom centru Petnica ugostiti Vojvodinu, Crvenu zvezdu i Zemun. Sada se spremamo za polufinale prvenstva Srbije. Ušli smo u 8 najboljih ekipa u Srbiji i nadamo se da ćemo proći dalje ovde. Dolaze nam ekipe Zvezde, Zemuna i Vojvodine, tako da to su ozbiljne vaterpolo ekipe. Međutim, mi smo već pokazali da smo među 4 najbolje u Srbiji. Spremamo se i nadamo se prolazu na finalni turnir. U vaterpolo klubu Valis na osnovu dosadašnjih rezultata koje su na takmičenjima postigli dečaci rođeni 2004. i mlađi, očekuju da se ova ekipa nađe na završnom turniru. Verovatno će tu biti ista četvorka kao što je bila i na finalu Kupa Srbije. Partizan, Radnički, Zvezda i Valis iz Valjeva. Međutim, u tim mlađim kategorijama sve je moguće, sličan je kvalitet, nekad mogu da prođu neke druge ekipe. Ja se nadam da ćemo svakako mi biti još jedna ekipa koja će biti opet u finalu, a za ostale nisam siguran. Ekipa je imala i mini pripreme sa vršnjacima iz vaterpolo kluba Radnički iz Kragujevca. Došli su nam na mini pripreme u gosti 3 dana dečaci iz Radničkog, koji su takođe se kvalifikovali na polufinale, s tim da oni igraju drugo polufinale kod njih u Kragujevcu. Imali smo intenzivne treninge ujutro i uveče, dosta smo sparingovali, pripremali smo se, oni su otprilike tu našeg ranga, oni su bili drugi u kupu, mi smo bili treći. Bio je tu neki nerešen rezultat, 8-8, izgubili smo na četverci. To je bila prava, jaka ekipa koja nam je pomogla dosta da se pripremimo i baš zbog tih priprema se nadam da ćemo proći na finale. Za razliku od kvalifikacionog turnira kada su ekipi nedostajali igrači, trener Nikola Ivanović očekuje da sada budu kompletni. Kada smo išli na finale regiona, 4 dečaka su nam falila, golmani. Ja se nadam da će sada biti svi tu, niko mi nije javio da ide na more ili tako nešto. Tako da smo u punom sastavu, najjači i nadam se da ćemo proći dalje. Na završni turnir prvenstva Srbije plasiraće se po 2 najbolje ekipe iz obe polufinalne grupe. Prema kalendaru takmičenja, utakmice će se igrati 25. i 26. jula, najverovatnije u Beogradu.